Da. Ajde, da je uzela direktno cigaru, nije krivo. Ko bi je krivo? Ana. Što ja? Pa nije, ona možda nešto hoće. I da uzme cigaru, bila li direktno, nije, ona nije krivo. Vidi, ako njemu devojka kaže... Nemoj da se od toga... Nemoj da uzimaš ništa. Nemoj da komuniciraš, nemoj da se obraćaš. A on tu radi, onda je on kriv. A što to radiš, jedan? Zato što zna gde Maja puca. Pa ti za džabe skačeš. Zato što znam da bi svako pukao, ako ti je ukazao na neke stvari. Ja bi išao u klavir i pa vidi, brate. Jednom, drugi put, treći put. I opet isto i onda vidi da može i će. Tako je. Zato što se svaki put pomiriš i opet sve u klavir. Da. On kaže, ja sam iskren, on je mnogo... I onda zašto spominješ cara, zašto omalovažavaš... I obriše ovo što ste pokazali. Neko obriše Bilal i njegove devojčice. A je. Pa šta je, ni omalovažavanja ovo što se njaka nemoj da radiš. Budeš mi već, ako spominješ cara, to je... Malo kad udariš Omar, to ćeš to... To ti pričam. Omalovažavanje, kad ja spomenem cara... I on mi utpiše Omar, jebate. I te neke stvari, a nije omalovažavanje. Stani, Miljane, molim te. Ne bijemo se, on mene bije kuće. Da. A što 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 znači imamo? Pa ne, svi ste još. Ono, mačka, meni nije loša, ali nije uvedeš. Ja sam... A u brate, mogu da pričam, jebot. Dobro, Maja, ovom pričam s nama. A znam, ali hoću da pričam, zanimi dobro. Pa ne, da ćutimo da bi ti pričala. Bože, Maja, i ti prečerno, kako ne? Ne, nego sam editio. Ne, nije problem, nego ne čujem tu mi iznad glave, a raspravljam o bitnoj temi. Bitna tema. Pa meni je bitno. Nama je nebitno. Vidim, koliko nebitno skačete tu prvi. Ko skače prvi, Majo? Tako može skačeš da skačemo prvi. Dobro, pusti me, Peco, molim te, znači nervozno sam. Majo, nemoj da nam tupiš možda, svi mogući. Mali je kvaran i to je to. Evo, zrećem. Bacite Janjiša i cara, molim vas, sve vam je oprošeno. Sve vam je oprošeno, bacite i cara i Janjiša. Da bar ljudski gledamo prave kuće i svakove. Da. Znači, molim vas, bacite i Janjiša i cara. Uletite i cara. I svakom kod mene, Janjiša i tog drugog. Mislim, uletite i cara. I onda, Majo, zašto konstantno spominješ? Znači, prestaću da odgovaram na ta pitanja. Imate njihova dela i onda njih pitajte zašto sebi dozvoljavate da vam vašim postupcima Maja bivše spominje. Eto, pitanje i odgovor.